Stražar na kapiji. Svi moramo da imamo stražara na kapiji svojih misli. Stražar na kapiji je nadsvesni um. Mi imamo moć da izaberemo sopstvene misli. Pošto hiljadama godina živimo u trci misli, izgleda nam gotovo nemoguće da ih kontrolišemo. One jure našim umom kao krave ili ovce u stampedu. Ali samo jedan ovčarski pas može da kontroliše preplašene ovce i da ih povede do tora. U filmskom žurnalu videla sam kako ovčarski pas kontroliše ovce. Okupuje sve ovce, osim 3 koje su se opirale, blejale i propinjale se protestujući. Samo je sedeo ispred njih i netremice ih gledao. Nije ni lajao ni pretio. Samo je sedeo, krajnje odlučnog izgleda. Posle nekog vremena ovce su pognule glavu i ušle u tor. Na isti način i mi možemo da naučimo da kontrolišemo misli, blagom odlučnošću, a ne silom. Mi uzimamo neku izjavu i neprestano je ponavljamo, a misli nam besmučno lete. Ne možemo uvek da kontrolišemo svoje misli, ali možemo da kontrolišemo svoje reči, a ponavljanje ostavlja utisak na podsvest i onda postajemo gospodari situacije. U 6. poglavlju Jeremije čitamo: I postavih vam stražare govoreći, pazite na zvuk trube. Vaš uspeh i sreće u životu zavise od stražara na kapiji vaših misli, jer će se pre ili kasnije vaše misli jasno oblikovati u spoljašnjem svetu. Ljudi misle da će se osloboditi negativne situacije ako od nje pobegnu, ali ma gde da odu, suočavaju se sa njom. Sve dok ne nauče lekciju, imaće iste iskustva. Ova ideja je prikazana u filmu Čarobnjak iz Oza. Devojčica Dorothy bila je vrlo nesrećna jer je njenog psa Toto htela da ukrade zla žena iz sela. Poverila se teči i tetki, ali oni nisu imale vremena da je saslušaju. Rekle Totou da negde visoko na nebu postoji divno mesto gde su svi srećni i nema zlih ljudi i da bi mnogo volela da je tamo. Iznenada se uskovitlo strahoviti ciklon i sa sobom poneo nju i Totoa visoko sve do zemlje Oz. Tamo je u početku sve izgledalo divno, ali je ubrzo počela da doživljava iste stvari kao i na zemlji. Zla žena iz sela sada je bila strašna veštica, koja i dalje htela da joj otme Totoa. Dorothy je silno želela da se vrati kući. Rečeno joj je da pronađe čarobnjaka iz Oza koji je svemoćan i koji će ispuniti želju. I tako je krenula da pronađe njegovu palatu u Smaragdom gradu. Putem je susrela Strašilo, nesrećno zato što nema mozak. Potom je srela čoveka od Lima koji je bio nesrećan jer nema srce. Zatim je naišla na Lava koji je bio nesrećan zato što nema hrabrost. Odobrovoljila im se, rekavši im da će svi zajedno otići do čarobnjaka iz Oza koji će im podariti sve što žele. Strašilu mozak, Limenom čoveku srce i Lavu hrabrost. Usput su se suočavali sa raznim nevoljama, jer je zla veštica rešila da zarobi Dorothy i otme joj Totoa i crvene cipelice koje su bila njena zaštita. Konačno su stigli do Smaragdnog grada i čarobnjakove palate. Zatražili su da budu primljeni, ali su dobili odgovor da niko nikada nije video čarobnjaka iz Oza, koji tajanstveno živi u palati. Ipak, uz pomoć dobre vile sa severa ušli su u palatu. Tamo su se silno razočarali kada su otkrili da je čarobnjak lažni mađioničar iz Dorothinog rodnog mesta. Bili su očajni jer su mislili da im se želje neće ispuniti. Međutim, dobra vila im je tada pokazala da su im želje već ispunile. Strašilo je razvilo mozak dok je odlučivalo šta da preduzme u nepredvidivim okolnostima na koje su nalazili. Limeni čovek otkrio je da ima srce jer je voleo Dorothy, a Lav je postao hrabar jer je u mnogim avanturama morao da ispolji svoju hrabrost. Dobra vila sa severa upitala je Dorothy: a šta si ti naučila tokom ovih doživljaja? Dorothy je odgovorila: naučila sam da se želja mog srca nalazi u mom domu i mom dvorištu. Dobra vila tada je mahnula čarobnim štapićem i Dorothy se ponovo našla kod kuće.
Kada se probudila, uvidela je da su Strašilo, limeni čovek i lav bili radnici na tečinoj farmi. Svi su se obradovali što se vratila. Ova priča nas uči da ako bežimo od svojih problema, problemi će poći za nama. Budite neuzdrmani situacijom i ona će otpasti samo od sebe. Već smo pominjali okultni zakon ravnodušnosti. Ništa od svega ovoga me ne dodiruje. Ili ništa od svega ovoga me ne uznemirava. Kada više niste uznemireni, iz spoljašnjeg sveta nestaće svaka smetnja. Kada vam oči budu videle učitelje vaše, učitelji će nestati. I postavih vam stražare govoreći, pazite na zvuk trube. Truba je muzički instrument koji su stara vremena koristio da ljudima na nešto skrene pažnju. Na pobedu, na red. Stvorit ćete naviku da poklanjate pažnju svakoj misli i reči tek kada budete uvidjeli njihovu važnost. Mašta, te makaze uma, neprestano iseca događaje koji vam ulaze u život. Mnogi secaju slike straha videći stvari koje nisu božanski isplanirane. Jednim jedinim okom čovek vidi samo istinu. On vidi kroz zlo, znajući da iz njega proističe dobro. Pretvara nepravdu u pravdu i svog tobožnjeg neprijatelja razoružava šaljući mu dobru volju. U mitologiji smo čitali o kiklopima, divovskoj rasi za koju se kaže da je naseljavala Siciliju. Ovi džinovi imali su samo jedno oko nasred čela. Sedište, imaginativne sposobnosti, smešteno je na čelu, između obrva. Prema tome, ovi džinovi iz bajke nastali su sa tom idejom. Zaista ste pravi džinovi kada imate samo jedno oko. Tada će svaka vaša misao biti konstruktivna, a svaka vaša reč bit će reč moći. Neka treće oko bude stražar na kapiji. Ako je tvoje oko samo jedno, cijelo tvoje telo prepuno je svetlosti. Jedino oko će vam preobraziti telo u duhovno telo, u telesnu elektriku, sačinjeno na Božju sliku i priliku. Izbavili bismo svet kada bismo jasno vidjeli savršen plan, kada bismo svojim unutrašnjim okom vidjeli svet mira, obilja i dobre volje. Ne sudi po izgledu, sudi ispravnim sudom. Narodi neće podići mač na druge narode, niti će više započinjati ratove. Okultni zakon ravnodušnosti znači da vas ne uznemiravaju nepovoljne pojave. Čvrsto se držite konstruktivne misli koja pobeđuje. Duhovni zakon prevazilazi zakon karme. To je stav uma koji isceljitelj mora da ima prema pacijentu. Ravnodušan prema pojavi nemaštine, gubitka ili bolesti, on donosi promjenu umu, telu i poslovima. Citirat ću deo iz 31. poglavlja Jeremije, gde je ključna reč radovanje. Tu se daje slika čoveka oslobođenog negativnog mišljenja. Jer doći će dan kada će povikati čuvari na gori Jefrimovoj. Ustanite da idemo na Sion, ka Gospodu Bogu svojemu. Čuvar na kapiji ne drema niti spava, to je oko koje motri nad Izraelom. Doduše, onaj ko živi u svetu negativnih misli nije svestan unutrašnjeg oka. Možda povremeno ima neke bleske intuicije ili prosvetljenja, a onda ponovo zapada u svet haosa. Potrebna je odlučnost i večita budnost za proveravanje reči i misli. Moramo odagnati i uništiti misli straha, neuspeha, ozlojeđenosti i zlovolje. Uzmite izjavu. Svaka biljka koju moj otac na nebu nije posadio, bit će iščupana. To vam daje živu sliku čupanja korova u bašti. On se odbacuje u stranu i suši, jer više nema plodne zemlje da ga hrani. Ali čovjek koji živi u svetu negativnih misli nije svestan svog unutrašnjeg oka. Vi hranite negativne misli, pridajući im pažnju. Upotrebite okultni zakon ravnodušnosti i odbijte da budete zainteresovani. Uskoro ćete izgladniti vojsku svih uljeza. Božanske ideje će se nagomilati u vašoj svesti. Pogrešne zamisli će izbledeti i vi ćete želiti
samo ono što Bog kroz vas želi. Kinezi imaju poslovicu. Filozof prepušta kroj svog kaputa krojaču. Stoga, prepustite plan svog života božanskom krojaču i opazit ćete da su vam svi uslovi trajno savršeni. Zemlja na kojoj stojim, sveta je zemlja. Sada se ubrzano proširujem u božanski plan svog života, gde su svi uslovi trajno savršeni.